sad na izlaganju rekao da sam ja jako srećan. Volim da sam u centru pažnje što se tiče tih žena. Imaš ti to... Nema veze, da, u pravu si, čuješ, ne, veštačku frku nikada nisam napravio, Mirko. Ja kad se iznerviram, ja se stvarno iznerviram, ali ti si u pravu za to, volim da sam sa njima da se... Da, Mirko, to si u pravu, ali niko te osobe... Niko te osobe ne ćera da isto to rade, pa da ih posle boli glava, je li tako? Da budu u centru pažnje. Tema i tekako. Da, one isto vole da su... Koga? Ne, bre, nisam rekao. Ja sam rekao da je u pravu, bre. Nisam ja rekao da čovjek nije u pravu. Ja kažem u pravu. Samo to za veštačke frke, za to nisi u pravu. Nekad kažem veštačke frke, to je ono kad ode krenu da se dešava neka scena, ti ustaneš, digneš ruke i kažeš ono, foru. Kad napraviš foru, ja ođe ovo vodi i mi si poginemo od smeha i ti izađeš napolje. Ovo si u pravu, ja sam rekao, u pravu si sve. Moram se nadovezati na ovu temu, kako se zove, poligrafa. Ne, hoću sada da kažem. Zašto mi krivi djava? Bavimo sad batali poligraf, ima da slušamo 20 dana vašeg. Ne, nego... Hoću da kažem temu poligrafa, pa da bi ocijenio ko je egocentričan. Pa imam pravo, da. Najegocentričnije dvije osobe su drugarice koje su toliko... koje toliko vole da su... Misle da su jako bitne, a su toliko glupe... Toliko su, toliko nemaju pojma sa životom, njihov mozak je sveden na mozak od prepelice. Ali ipak ti si sačekaj. Ja nisam zaljubljen, ja takve kao vas dve. Ali ipak ti mi si rekao. Samo ću vam reći, ja vas jako volim. Ali ja vas dve, kao vas dve što ste. Samo ću vam reći, kao vas dve što ste. Ja sam takvih naređao oko 150. Ali i dalje voliš Maju. Ali vas ne volim. Ja takve volim. Mene voliš. Vi ste takve... Sinoć si mi sačekivao. Takvi mozgovi. Sinoć si mi rekao, tamo si sjedeo i rekao si mi posle svega. Da ja ti kažem, ja tebe ne volim kao osobu sa kojom bi proveo život. Ti si meni jako simpatična bila. Ali ti nemaš mozga, devojko. Ti nemaš mozga. Ja ti moram reći da nemaš mozga. Dobro, okej. Ali ja ti želim, ja ti kažem iz dobre namere, ti kažem da nemaš mozga. Iz dobre namere. Dobro. Nisam ti rekao iz loše. Ali ti ćeš jednog dana shvatiti da sam ja bio u pravu što sam ti rekao da nemaš mozga. Jednog dana ćeš shvatiti. Ali taj će možda biti kasno. Što? Pa kasno za tebe, ne za mene. Za mene ili za tebe? Ali za mene, mene boli kurac, ja ti kažem. Pa znam da te boli. Vidi, ja tebi kažem za sebe. Ali za mene te ne boli. Čim si sinoć rekao, Majo? Ali ja ti kažem zbog sebe i zbog sebe. Smiri se, onda sedneš tamo i vičeš mi. Ja ti kažem, blamiraš se, devo. Znaš ti kako ja tebe volim? Šta znači to, posle svega, sinoć? Pa ja te volim, drugo, oni te ne vole, druže. Pa znam da me voliš. Ja znam da me voliš. Ali ti si glupa. Ma ti mene ne voliš. Majo, glupa si za neke stvari. Ne mogu da ti objašnjam. Navučena si. Ja tebe volim. A ti si ispao loš prema meni. Ok, ja sam ispao. Onda sam ja morala da kažem kako stvari stoje. Ja manipulišem sa vama. Mogu da radim s vama što hoćeš. Ne možeš. E onda možete i vidjeti. Pokazala sam ti da ne možeš. Majo, mnogo si glupa, brate. Ja ne znam kako da ti objasnim jednu stvar. Pa dobro, šta da radim? Ali ti kažem iskreno. Tvoje se svodi samo ne bili bila u centru pažnje. Nije tačno, a ja dokazat ću i to. Iva trči za tobom, pravi od tebe. Iva trči, ja pravim od nje. Jeste se, kako da ne. Znači, na poligraf idete obe... Obe idemo na poligraf. Vas dve, obe idete na poligraf. Kad bih ja postavio, vidi. A što ti nisi smeo na poligraf? Zato što, vidi, ja ne lažem, druže. Ja samo mogu... Izvini, šta lažem? Izvini, ja te pitam ja šta. Pravio se nas budala ovdje 2 mjeseca. Za šta? Ne nas, nego sve gledalce. Tebi je to laganje isto kao... Druže, vidi legendu ti objasnim. Znaš koliko mene boli kurac da ja pričam, da li mene neko čačko pre 4 mjeseca i ja treba da kažem da čačko si mi, to nije laž. To je samo možda prećutiš da ne praviš budalo od sebe. Ali vi ste glupi toliko koji nemate mozge nikakvog, ali nema veze. Mene prosto što sam je drugarica. Ali nema veze. Prvo me voli, bre. Ja ti sam ovdje kanala, ti se nema potreba da mene prosto. Ićiš uskoro. Prvo tebi da se userem u život. Zbog ovog naroda. Ali ne mogu, Edo, ali ja ti ne znam da li mene, ali nema potrebe bilo ko da me kapira. A Edo te razume u potpuno. Legenda, da ti objasni jednu stvar. Ja vas oboje razumijem. Ja sam ti rekao, ja te volim.
Ti mene nema potrebe da voliš, Majo. Ali, ali si toliko... Majo, ja sam se borio. Ja sam, vidi, Majo, ja ni u jednom... Znao si da mi to smeta. Ja nikada nisam bio. I hvala Bogu, evo, neka sam biti s drugim. Majo, ja sam malo prije nisam dao... Majo, ja nisam za to da ti postavljaju pitanja. Izvini, nisam za to da ti postavljaju pitanja iz spoljnog života. Pa dobro, mogu ali mi postavljaju, ja neću odgovoriti kada, ni hoću. Ali vidi, ja ti si dokazala... Da komentarišem dokazala, isključivo Majo, tvoj i moj odnos. Ma moj tvoj osnovni odnos je jasan. Nije. Ja u tebe nisam zaljubljen. Yes. Ma ja u tebe, Majo, nisam zaljubljen. A rekao si mi da me voliš. Nikada, ti si meni ja tebe rekao nikada, da me voliš ja nikada nikoga ne bi ostavio kao zbog... Ovo je reality, ja tu mogu da radim što hoću. Ja sam pogriješio što sam ti pustio. I to, i kao devojku, kao devojku ne, nego sa, samo pričam, zato što zbog Ive, ja zbog Ive pričam. Zbog Ive pričam, zato što je budala. Da je opsednut sa mnom i da me obožava. Ako to nije zaljubljeno, stoke, Majo, okay, ti, onda nisi. Biram Maju, ovu, kako zove, Ivu, kao osobu koja je... Hvala, ljubavi. Kao koja je najegocentričnija svih vremena. Devojko, ti si... Itekako. Ti si toliko, misliš da si bitna. Itekako, itekako. Misliš da si jako bitna, ali... Tiše! Ali ne shvataš koliko si glupa. Baš. Ali to je moje mišljenje. Ja mogu da ispadnem glup za neke stvari koje, eto, nisu neke moralne, ali vi ima moji dragi moralisti. Jeste. Moji dragi moralisti. Mi nismo moralisti. E onda nemojte meni moralisati, molim vas. Ko ti moralisti? Kao Boga, da. Samo svi. Priznaj pa što većina. Si uradio. Majo, hoćeš da ti priznate za ti čačko pičku? E, kako si seljak. Aj. Seljačina. Prost. Zamisli, ja sam seljak koji to ćuti. Da li je bilo i nije? Ja govorim uvijek da nije bilo. Bila i uvijek emocija. Ću govoriti. Bila je emocija. Ali ti tražiš od mene. Bila je emocija. To je ljubav, da. Emocija. Da. Emocija. Skini naočare da ti vidi oči. Ti možeš tebi da postavi pitanje da li je bilo emocija, meni mogu da postavi pitanje da viš da li je bilo emocija. Stvarno, pošto nisi pristao? A mogu da pristanem ako hoću sutra da pristanem. Pa ne možeš da se plašiš istine. Ne plašim se nikoga. Kada meni postavi pitanje, da li bi se ti udala za mene, pa viš da li će biti istina ili laž? Kada bi meni postavili pitanje, da li bi ostavio ženu zbog tebe ili zbog bilo koga na ovom svijetu, naravno da bi bila istina. Meni je bilo lepo u trenutku sa tobom. Ti si devojko, ti radiš. Ti videla mene pored se, ti videla napolju. Ti videla napolju tebe pored mene. Ti devojko, o tome ti ja pričam. 80% laži. Ako meni kažu ima snimak gdje ja tebi kažem da se udar za mene... Ispod jorgana si mi rekao izolaciju. A ispod jorgana sam ti rekao. Ne, nema veze. Evo, nabiram Ivu, evo neka bude. Uživajte. Ali našto je najbitnije od svega? Sanjajte čačkanje koje se desilo pre 4 mjeseca. Izgleda da bi volilo opet, ali se neće desiti. Od tad se nije desilo. Rešit ćemo to nazve, nemojte se brešiti. Ali nema veze, od tad se nije desilo čačkanje. Za meni ćete imati. Odgovorite na pitanja koje vam postave, pa da vidimo da li ste toliko iskreni, da li ste toliko moralni sa vama, da li možda se manipuliše. Šalimo se. A ispada, jel nema veze. Ali nema veze. Jednog dana ćete shvatiti da je to tako. Za 9 mjeseci imam, znači, jedno čačkanje i nekoliko ljubljenja. A to se kaže trebao da priznam, kaže, lagao si na sve. Maži, ljubavi. Ja sam ljubavi. Ova devojka koja je... Koja je svoju bivšu... Druže, moja bivša, ona nikada moja bivša nije. Vi možete pričati bivša. Ja nikada nisam, ja imam samo jednu ženu. A ostale su mi sve... na strani. I stani za stvari koje si uradio. Ostale su mi sve na strani. Stani za stvari koje si uradio to. Draga Iva, između vas dve... Da odeš na poligraf, ne bi si izblamirao koliko već jesi dosta. Devojko, ja se nisam izblamirao. Ti se blamiraš ovde budalaštinama, a ja mogu da se izblamiram. Ja ono što sam uradio, 90% naroda to radi. Ako bude 90% naroda to glasalo za mene, imaću 95% glasova. Priznaj da si zaljubio. Ja bi vas karao, to je živa istina, ljudi, ja ne znam kako, ali sad vas ne bi karao. Na početku sam vas vidio, dobre ste mi bile, tada da, ali sada ne. Sada ne, verujte. Sad bi vodio ljubav. Ljubav ne vodi sa... Ljubav ne vodi, ljubav vodi samo sa svojom ženom, a sa takvima ne vodim ljubav. Ti sa mnom sad ne bi imao seks, ti bi sa mnom vodio ljubav sad. Dobro, okej, Majo, vodio bi ljubav sa tobom, urni sobite. Urni sobite. Biram Ivu. Ali bitno je da me najviše voliš, to je bitno, sve ostalo je manje bitno. Da, ovdje sam te najviše, sad te ne volim, Majo. Da li sam egocentrik ili nisam, bitno je da si mi sinoć rekao. Da li znaš koliko te volim? Samo, evo, ne volim, biram Ivu. Druže, ja sam izlaganju upadala su mi u reč.
što poligrafu i ne, hoću da dokažem egocentričnost, zašto one žele da budu egocentrični. Ali bitno je da me voliš ovakvu egocentričnu, najgoru. Ti mene voliš. Ne volim te. Ja sam ta. Ja tebe mogu da volim na drugi način. Ali na onaj na koji vi hoćete, ne. Hoća, hoćemo da idemo dalje da pričamo na Iva, bre, kako Iva. Skinut ćete koji mene. Advokat. Da još nedelju dana slušam ovo od Vođe.